Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno jutro naših prvih Info na Informer televiziji. Jovan i ja smo sa vama sve do pola devet ovoga jutra, kao i po starom običaju. Tako je, Miloše, jesmo. Tu smo narednih sat i po vremena, a napolju se vreme pokvarilo, tmurno je, ali vi ostanite sa nama da se zajedno razbudimo i krenemo u novi radni dan. I naravno, pišite nam na broj telefona 064-84-82-497. Da, jako bi nas raspoložila ta jedna vaša poruka na naš broj telefona, a budite slobodni pošaljiti neki mail na prveinfo.informer@gmail.com. Pre nego što predstavimo naše kolege u redakciji i na terenu, vreme je da vidimo najnovije vesti. Evo nas opet u studiju, poštovani gledalci. Došlo je vreme za naše kolege u redakciji. Sa nama su ovoga jutra Nemanja Ćorić, novinar Planete, i Milan Stojadinović, novinar Hronike. Dobro jutro. Dobro jutro, kolege. Ovog jutra muška postavka. Da, nismo, juče je bilo ono muško-žensko, danas smo, Nemanja, ja tu, onako, spremni. Verujem ja u tebe i Nemanju, tako da će to biti savršeno prelistavanje. Nadamo se. Dobro, hoćemo da... Idemo tako, idemo kratko na štampu, pa se opet vraćamo na vas dvojicu. Prolazimo naslova i vraćamo se. Krećemo od Informera. Glavna tema, Lazoviću u Africi prokuvao mozak, fašista iz Zanzibara hoće da zabrani Informer. Osim toga, u današnjem Informeru možete čitati odluke predsjedništva vladajuće partije, Ana Brnabić, predsjednik Skupštine, Šapić kandidat za gradonačelnika. A Breskvica je prebolela poraz, što je dobro, i kaže nikada više neću ići na pesmu za Euroviziju. Evo tako rekla, da? Evo tako izjavila. Dobro. Što se tiče politike za ovo jutro, glavna priča, odluke predsjedništva Srpske napredne stranke, Ana Brnabić na čelu Narodne skupštine. Jedna od tema, druga od tema je revizija tek izmijenjenih pravila ocjenjivanja. Zatim, najmanje plate u Preševu, najveće u Starom gradu. U Starom gradu je procenjena prosječna plata 154.469, a na opštini Voždovac 113.978. Zatim, bande i kanibali haraju Haitije. Još jedna tema, kako je pronađen grob majke Mome Kapora i zabrana dinara na Kosovu i Metohiji na snazi duže od mjesec dana. Kurti ugrožava nastavu u školama i rad bolnice. A što se tiče Srpskog telegrafa, on kaže priprema se povratak u Belu kuću. Trump pravi novi svet, okuplja savez najjačih u Evropi i Južnoj Americi. Osim toga, u Srpskom telegrafu možete čitati ono što su u ostalom preneli svi mediji. Sednica SNS-a, Brnabićeva na čelu Skupštine. Tako je. I što se tiče večernjih novosti, također je to glavna priča. Ana vodi Skupštinu, Šapić adut za Beograd. Sem toga, ovako, Moskva sprema revanš za Krim. Odgovor Rusije, gađaćemo mostove u Nemačkoj. Zatim, advokat Jovanovićeve, Anđela Nukida, Lečiću pravo na rad. Još jedna tema. I imamo ovako, nasilje u Novom Sadu, neće crkvu i nasrću na sveštenike. To je jedna od priča u večernjim novostima. Alo piše, Vučić saopštio odluku predsjedništva SNS-a, Ana Brnabić, predsjednica Skupštine. Vučić rekao, pred Srbijom teška geopolitička vremena, od presudnog značaja da osiguramo mir i bezbednost našim građanima na Kosovu i Metohiji, odluka o mandataru narednih dana, a Aleksandar Šapić će biti kandidat za gradonačelnika Beograda. Kurir također piše o tome, predsjedništvo Srpske napredne stranke, odluka Ana Brnabić, kandidat za predsjednika Skupštine Srbije, a Aleksandar Šapić za gradonačelnika Beograda. Zatim kampanja u Sjedinjenim američkim državama, revanš Trumpa i Bajdena na izborima u novembru. Imamo jednu priču, da li je ovo društvo ili Jet Set. Zubarka iz pakla upropastila više od 40 pacijenata, slikala se golišava sa pola estrade. I Blic piše o tome, da. I Blic, tako da. Onda imamo ovako, logopedi upozoravaju, poremećaj, mladi zbog igrica ni sa 16 godina ne znaju da govore lepo. A Blic piše baš o toj temi koju si ti malo pre pročitao. Posle estetskih kasapina stigli i kvazi stomatolozi. Lažna Barbie zubarka u Gucci posteljini, glavna tema. A osim toga možete čitati da je opozicija traži novog kandidata za gradonačelnika. Leteća izmena za nove izbore u Beogradu. I na kraju sportski žurnal, ovako, trener Partizana, košarkaškog kluba Partizana, Obradović kaže
gospodin Obradović kaže niko posle Partizana. Znamo kolika je ljubav njega i Partizana. I imamo jednu vest ekskluzivno. Zvezdina prednost je Marakana. Saldanja i Natho rešavaju derbi. Zatim još jedna vest. Naš Novak Đoković došao sam da podržim Charlize Theron. Eto. Eto, baš najavimo, brzi i ekspresni. Hoćemo i da najavimo jednu utakmicu u Euroligi, Monako protiv Crvene zvezde u 19 časova. Večera, sediti u 7 sati. Lepo. A hoćemo pre nego što odemo kod Nemanje i kod Milana da vidimo šta radi naša Valentina. Ona se nalazi u javnom komunalnom preduzeću Gradska čistoća, pun naziv. Da vidimo koja je tema. Mislim da će govoriti o reciklaži. Dobro jutro, Valentina. A koliko je ta reciklaža bitna i koliko je svest nas kao naroda, kako bi očuvali životnu sredinu. Dobro jutro, dragi moje. Dobro jutro, drage moje kolege i vama u studiju. Upravo tako, tema je reciklaža. Šta je zapravo reciklaža, jer mnogi ne znaju. Upravo ovo jutro će vam reći moj sagovornik, PR Marija Andrijašević. Dobro jutro vam želim i hvala što govorite za Informer televiziju. Šta je to zapravo reciklaža? Dobro jutro. Reciklaža je proces pretvaranja otpada u nove proizvode koje, dakle, moguće ponovo iskoristiti, a koji su od specifičnih materijala koje je potrebno preraditi. Znači, to su pre svega metal, plastika, PET ambalaža, dakle, flaše, plastične flaše, aluminijumske boce, papir, karton i to je to. Od kakvog je životnog značaja reciklaža zapravo? Ona je od ogromnog značaja zato što predstavlja osnovni, da kažem, pokretač za zaštite životne sredine. Takođe, njome postižemo velike uštede i u energiji i u resursima. Dakle, ona je veoma važna i zato javno-komunalno preduzeće, Gradska čistoća Beograd, dosta toga radi i ulaže kako bi reciklaža u Beogradu bila, da kažem, na još višem nivou. A ono što isto sigurno sve zanima, kako se ona zapravo sortira? Šta je ispravan način? Javno komunalno preduzeće poseduje, dakle, na pogonu Nada Huj, koji je zapravo pogon upravo i organizovan u ove svrhe, dakle, za prikupljanje i deponovanje sekundarnih sirovina. Tu dolaze naši kamioni koji prikupljaju po gradu reciklabilni otpad. I on dolazi u centar tog pogona gde se vrši sortiranje svih ovih materijala koje sam navela. Nakon njihove posebne obrade, baliranja, mi ih predajemo dalje operaterima na reciklažu. A kako da edukujemo decu da je stvarno reciklaža od životnog značaja i da je veoma bitna? Ono po čemu je naše preduzeće poznato, to je upravo sektor za ekološku edukaciju i informisanje. I mi svake godine, već deceniju unazad, organizujemo brojne, da kažem, događaje koji su upravo osmišljeni tako da edukuju najmlađe na ovu temu. Tu je, dakle, dan otvorenih vrata i kada budemo imali tačan datum, a to će biti u ovim prolećnim mesecima, kada nam vreme bude išlo na ruku, pozivamo i vas i vaše ekipe i vaše gledalce da nas posete i zajedno učestvuju u jednom divnom događaju ovde, a to je da školarci i predškolarci potpuno slobodno mogu ući, čuti puno toga na ekološkim radionicama i pozorišnim predstavama o reciklaži, o zaštiti životne sredine. Mogu takođe uz naše vozače videti kako izgledaju i malo provozati u sigurnom okruženju, da kažem, ove njima zanimljive kamione i vozila kojima se oduševljavaju svake godine, zaista. Hvala vam najlepše. Svakako na kraju ću da odjavim ovo uključenje Misli globalno, jer to je na kraju i najbitnije. Studio. Hvala Valentina, hvala i tebi, tvoje sagovornici. Vidimo se opet uskoro. Tako je, vreme za naše kolege, dakle Nemanja Ćorić i Milan Stojadinović. Tu smo kolege. Evo, razmišljamo od čega da počnemo. Hoćemo početi možda od predsjedništva Srpske napredne stranke i onih ključnih odluka koje su donete. Može, može. Možemo... Pa ćemo posle nešto što se tiče nas konkretno kao novinara. Može. Tako je. Evo imamo veliki tekst i u štampanom izdanju. Ima kompletno sve što se dešavalo na predsjedništvu Srpske napredne stranke i na našem portalu. Ko želi da pročita detaljno, ja ću ukratko samo reći ono najvažnije.
odluka je neka sada trenutna, to može naravno da se promeni, da će Ana Brnabić biti kandidat za predsednika Skupštine, dok će Aleksandar Šapić ostati na mestu, kandidovati se ponovo za mesto gradonačelnika. Da budemo ispravni, pošto se izbori tek spremaju za kraj aprila. Da. Ostalo je nejasno ko će biti mandatar nove vlade, ali u narednim danima očekujem da će se izaći sa tom informacijom, da će se više znati. Jel smijem da te pitam za predikcije? Pa ja imam neke svoje razmišljenja, ali stvarno ne, mislim, nisam merodavan da baš nisam politički analitičar i novinar političke rubrike, pa da to detaljno znam. Miloš kaže da jesi. Da, Miloš. Miloš, svašta priča. Imam neka svoja razmišljenja i sad ovako, u ovakvoj konstelaciji stvari vidim nekog ko je potencijalni premijer, ali dobro, vidjet ćemo da li sam bio u pravu. Uglavnom, ovo su, privodi se kraju, znači izbori su bili parlamentarni 17. decembra, privodi se kraju, formirat će se vlada, formirat će se, počet će sa radom Narodna skupština. Nadam se da će se konačno završiti i ti gradski izbori, da ćemo imati i gradsku vlast i da nastavimo da slušamo neke druge stvari, evo, ja ću tako da kažem, jer, evo, kao što rekoh, ono što sam malo pronako napomenuo, samo kad dođu te predizborna retorika, onda tu svašta se nešto kaže, ali ovo što je Radomir Lazović izjavio, onako baš mene interesuje zašto se nijedno esnafsko udruženje nije oglasilo, zašto svi čute, zašto se svi prave mutavi. Da. Čovek je, znači, ne može javnije da kaže da Informer mu izaziva čudne izraze lica i da se nada da će jednog dana imati dovoljno uticaja da učini da Informer ne postoji. Tako je. Pa onako, ja postavljam pitanje, stvarno, da li ovaj čovjek uopšte razmišlja? Ili ja samo onako šta pomisli, to ću ja kažem. Da, ja ću samo dodati da je rekao da Srpski telegraf, Informer i Alo novine, kada bi mogao imao tu moć, on bi ih ugasio potpuno. Da, ali on je bio kandidat za premijera. Da. On je izgubio sada, ali ne znači da će na narednim izborima izgubiti ponovo. Ili na nekim, bilo kojim narednim izborima. Znači, ovaj čovjek ako dobije vlast, o čemu on priča, kako se on predstavlja, kao veliki demokrata, kao veliki ono, demokratska načela. Da. Koja bre demokratska načela, ovako pričaš sada, mogu da zamislim šta bi radio ako zasedne za fotelju. Usedne, bolje, baš taj izraz, usedne, onako. Jer kad sednu političari u neke fotelje, oni baš zasednu i usednu. Što se tiče drugih onako važnih informacija, ovo je društvena tema i po meni je jako važno ono što sam mnogo puta rekao u prošlosti, to ću da ponovim, sve što se zida, gradi, putevi, železnice, to je za dobrobit svih nas, za dobrobit u krajnjem slučaju naše dece, unuka, potomaka. Za pruge i puteve je izdvojeno više od 6 milijardi evra. Jeste. Gradit će se, znači, pruga Beograd-Niš, deo brze saobraćajnice Bor-Karađorđe, autoput od Požege do granice sa Crnom Gorom i autoput Požega-Užice-Kotroman. Uglavnom, imaju... Juče smo imali priliku da čujemo kada je ministar rekao da će ukupno biti 166 kilometara puteva. Autoputeva, da preciziramo. Kao što sam rekao, ti autoputevi su za dobro svih nas, a ne samo za nečiju onako volju i želju. Bitno je povezivati sve krajeve Srbije, što brže da se stiže s jednog na drugi kraj. Železnicu smo bili zapustili dugo godina, sada se ulaže dosta u železnicu, u modernizaciju, brze te pruge su stvarno onako
olakšavaju, olakšavaju život. Mogu ljudi, u krajnjem slučaju, ako sad već imamo ovaj Soko do Novog Sada, mnogi Beograđani i Novosađani sada, bukvalno za sat vremena su, ako rade u jednom od ovih gradova, za sat vremena su na svom radnom mestu, ma i kraće. Pola sata im treba voznom. Pola sata u putu, da, računamo onaj deo pešaka, manje od sata. Malo peške, nek bude sat vremena. To je onako dobra, dobra stvar i jako važno. E sad jedna manje lepa društvena tema, po meni zabrinjavajuća. Pre nego što pređemo na tu temu, jako bitno, samo ću reći, evo tiče se još naše unutrašnje politike, to jest... Reč je o tome da je Kurti zabranio plate za čak 200 radnika. Imali smo prilike da vidimo... Da, to ima... Da se nadovežemo na to. Pa to što Kurti radi, to se nastavlja. Ja sam rekao da on neće odustati od te ideje koju je onako zamislio, jer to je onako baš veliki pritisak. Ja se izvinjam gledalcima, neću sada tražiti taj tekst na portalu, ali ga imamo i na portalu. On jednostavno ima svoju ideju, ima svoj način i svoje pritiske kako da Srbe skloni, bukvalno, ta reč, skloni sa Kosova, otera ih. Da. Ova zabrana dinara i to deklarativno ograđivanje Zapada od Kurtija ostaje samo to deklarativno. Nisu ništa učinili da on odustane od te ideje. Kao što sam puno puta rekao, zulum se nastavlja, a na Srbima je na Kosovu da izdrže. Mada je stvarno teško. To je stvarno teško. Ljudi, imali smo majka, petoro dece, ne može da... Jednostavno ne može da funkcioniše. Slažem se. To su veliki pritisci. A i ovo je jako, kad sam već spomenuo decu, ovo je po meni onako stvarno vrlo, vrlo zabrinjavajuća. Da se nadovežeš na tu temu, društvenu. Društvenu, deca i alkohol. Alkoholizam kod dece, imali smo posljednjih dana, posljednjih mjesec dana, onako više primjera. Znači, toksikologija na VMA radi punom parom, vikendom, posle tih... Pa, obično vikendom, mada je bilo ono i za dan zaljubljenih. Deca dolaze sa suludom količinom alkohola, kad kažem suludom... Znam, ali ovo je nepojmljivo. Deca od 12 godina pričamo, to još nije ni tinejdžer. Pa nije. A jeste, u stvari. Od 13. godine zvanično. Pa, 13. zvanično, ali već... Ali sve u svemu je alarmantno i užasno. Alarmantno je, alarmantno je, ne piju oni... I mi smo kao deca znali da popijemo pivo, da popijemo čašu vina, ali ne da se olešimo ko zveri. Tako je. 3 promila alkohola. Zbogom pameti. Odrastao čovek sa 3,5 promila stručnjaci kažu da se već pada u komu. Znači, ovo je na granici kome. Ali postavlja se pitanje gde piju? Pa, kao što sam rekao, zabranjeno voće uvek najslađe. Dok je to bilo normalno da kao dečak, stariji razredi osnovnih škola, sedneš u neki kafić i naručiš pivo, svako bi te poslužio, ti popiješ jednu flašu, kad već drugu konobar ti kaže, ej, mali, dosta je. Ti kažeš hvala, doviđenja. Današnja deca se snalaze na razne načine. Gledao sam ja kad ispred podruma pića onim lokalnim alkoholičarima, onim što su inventar tih podruma pića, što sede okolo i piju, daju po 200-300 dinara, a onda on uđe i kupi im flašu žestokog pića. Eto, tako se snalaze, ali je problematično te žurke... A jedno vreme je bilo da kada kupuju na kiosku ili u nekoj prodavnici, moraju da dokažu da imaju više od 18 godine. Ne, to, taj deo je i dalje stoji. Dobro. I to se... poštuje. Redko ko će da proda alkohol u prodavima. Ja mislim da to ono, niko se i ne usuđuje. Ali u kafićima imamo drugi problem. Ako su te neke kao privatne žurke i sada za goste odgovara onaj koji je organizovao tu žurku. Tako bi barem trebalo da bude. I onda konobari imaju tu sad 200 gostiju. Od 200 gostiju ima recimo 50 maloletnika.
On ako bi svakom tražio ličnu kartu, od posla nema ništa, onda bi ga gazda skakao mu po glavi i oni služe svima. E sad se postavlja pitanje ko je tu odgovoran. Onaj ko je, po meni, jeste onaj ko je organizovao, ali jeste i gazda kluba. Treba da, a možda kaže, ne bi bilo loše da postoji lice koje je isključivo zaduženo za to? Da stoji sa strane i da se bavi samo time? Pa to bi bilo onda baš onako i ona veselo. Ne znam, Nemanja, ali ti misliš da bi mogao da stoji neki redar za alkohol u klubovima? Pa i kako bi taj morao da bude naoružan da spreči prodaju alkohola? Pa jedno neko mnogo opasano. Onda bude samo kontrolora, kasnije da prosledi nadležnom, da. Pa to, mislim, to je baš kompleksna tema, ali jeste zabrinjavajuće. Ali to predlog. Ne, ali jako zabrinjavajuće ono što sam onda kad se desilo ono u noćnom klubu, trovanje gomile dece alkoholom, špiritusom, etanolom, kako god hoćete da nazovete, postavio sam pitanje roditelji, jel znate da imam je dete od 12-14 godina u 2 sata noću? Tako da, roditelji, budite malo onako ažurniji. To je neko moje mišljenje, ali dobro. Neki će da kažu da je to mišljenje iz prošlog veka, ali mislim da je to ipak ono, da. Budite, ako imate decu, budite roditelj. Tako ne je. Samo na papiru i na Instagramu, nego budite stvarno roditelj. Kad kažem na Instagramu, znate ono, kad roditelji s decom se fotografišu u provodima, izletima, svašta nešto, a ovamo kad se to završi, kud koji, mili moji. Znamo na što misliš, da. Da, to. Što se tiče hronike, na brzinu ću preći nju, pa da pređemo na vesti sa iz sveta. Juče je sahranjena Martina i njeni sinovi Aros i Ehos. Tragedija u Novom Sadu. Supružnici koji su ubili svoja dva sina, a onda izvršili samoubistvo. Majka i sinovi su sahranjeni u Bačkom Petrovcu juče. Onako, potresno, strašno. Ne zna se, još uvek niko nije preuzeo tela oca, Lava Petrovića Suvojđića, koga sada rodbina i prijatelji pokojne Martine označavaju kao glavnog krivca i kažu on je nju uveo u sve to, on joj zabranjivo ovo, on je zabranjivo ono. Svašta je on nešto zabranjivo, ali realno ja kažem, meni je i dalje nejasno da 5 godina neko se ne dođe onako pa ne progviri da vidi gde mu je čerka. Ja gledam to tako. Ili da vidi gde mu je neki drug, drugarica. Ako si stvarno tako dobar sa nekim, mislim na prijatelje, valjda bi otišao da vidiš gde, šta radi i pokušao da stupiš u kontakt, a ne ono, ne ona se odaljila od nas. Teška, ružna, užasna priča. Ne ponovilo se. Jeste, da. Samo to mogu da kažem, ne ponovilo se. Da, upravo tako, ne ponovilo se. Kratko samo, ovo je, vidim, kolege sa svih, u svim medijima su to onako dali baš pažnju, a jeste zabrinjavajuće. Imali smo hapšenje Snežane S. iz Beograda. Gospođa 48 godina sa, kako tužilaštvo kaže, falsifikovanom diplomom stomatološkog fakulteta u Prištini, imala ordinaciju u Beogradu. Juče sam ja nešto onako proveravao u APR-u i onda kad sam našao, ta gospođa je 2016. imala prijavljen frizerski kozmetički salon. Onda je 2018. promenila adresu na kojoj se nalazi taj salon. Onda 2019. ugasila salon, a onda 2021. promenila delatnost i odjednom je to postalo stomatološke usluge. I ona postala stomatolog. Eto i upozorenje. Reklamirala se uglavnom po društvenim mrežama na Instagramu. Ordinacija u elitnom kraju Beograda. Onako, luks na sve strane pršti, ali eto, skoro smo imali lažne estetske hirurge, sad imamo i stomatologe. Pa pazi, meni sada dosta je. Ona je imala, znači, pružala je stomatološke usluge i anti-age, usluge anti-age medicine. Aha. Pretpostavljam da je to ono bockanje, hialuron i ono. Verovatno, da. Da, i sad ja ne znam da li ona stvarno, ako je stvarno radila kao zubar, pa bre, mislim, ono čovjek se zapita, ljudi bre,
kod koga idete, valjda? Ne, tu apsolutno ti ljudi koji idu moraju biti svesni i proveriti to mesto gde idu. Prvo to, a drugo nije mi jasno baš ni gospođa biti zubar, nije to baš ošišati neči u glavu gde će kosa da poraste, nije to baš tako. Jeste, ti uporadite na stomatologa, kako znaš. Dobro, Miloše, ali gledaj ovako, i čupaš zub, pa napraviš bolje i lepši, ali na drugom mestu. Pa mogli smo onda tako i ti i ja, Milane, da čupamo zube. Pa, ne znam. Ne može to baš tako, ali... E, bolje da ja ne pričam svoje iskustva, tako da... Da mi pređemo na svet. Da pređemo mi na svet. Evo, ovako, velika priča u našim novinama. Trump i Biden opet u trci za Belu kuću, a Nikki Haley... Interesuje me, nemanje na mišljenje. Povlači se, gospođe. Pa, videli smo sada ovaj super utorak koji je održan. Dakle, Trump je pobedio od 16 od 15 država. Više nema dileme, on će biti republikanski kandidat. Počeli su da ga podržavaju i oni njegovi najljučiji protivnici. Dakle, onda je jasno da će on izaći Bajdenu na Megdan i... A čekaj, je li je 100% sigurno da će demokrate ostati pri Bajdenu? Pa i to je 100% sigurno. Video sam da se Michelle Obama povukla, koja je bila... Ona je bila najozbiljniji. Najozbiljniji kandidat da zameni Bajdena. Trenutno nema niko, tako da oni ostaju pri Bajdenu. Da. Dva, kako bih rekao, starca, dakle. 80 godina. Koliko Bajden ima? 81. Da, Trump je tu isto negde blizu. 77. 80, tako da... Nikad stariji kandidat. Nikad stariji, tako je. Međutim, moramo reći, postoji velika razlika između Trumpa i Bajdena u njihovoj mentalnoj sposobnosti. Dakle, Bajden je sada više za neku ustanovu nego da vodi bilo koju državu, kamoli najmoćniju državu na svetu. Sada čekamo, ovaj baš ima vest sad prva kod nas što smo objavili. Trump izazvao je Bajdena na debatu. Rekao je bilo kad, bilo gde. I to će biti zanimljivo za videti. Bilo je smešno i onda 2020. isto i tad Bajden pokazivao te neke znakove demencije. Ali sada ovo je otišlo zaista predaleko i mislim da će to biti i smešno i tužno videti kada to... Reci nam, Nemanja, šta je to bilo u Meksiku? Demonstranti upali u zgradu predsjedništva. Pa, demonstranti su upali u zgradu predsjedništva u Meksiku trenutno. Mislim, to je zbog jednog zločina. Nestalo je 43 osobe. Oni su krenuli na, ako se ne varam, na neku ekskurziju ili tako nešto. Ceo autobus je nestao sa... I zaista, u Meksiku je to više, ljudi su malo više poludili. U Meksiku je to dobar dan, da nestane 50 ljudi, da se pojave u nekoj masovnoj grobnici. Dakle, jedno totalno bezakonje i ja sam samo čekao da se nešto ovako desi, jer slušamo te vesti iz Meksika, od kad znam sebe, od kad pratim ova svetska dešavanja. Zaista je jedna zemlja sa dosta potencijala, sa dosta i prirodnih bogatstava i na odličnom mestu, ali eto ti karteli, te bande i šta tamo sve dešava, jednostavno tu zemlju je gurnulo u jedan veliki ambis iz kog teško da će da izađe. Tamo je sve pod kontrolom kartela, tu nema priče. Političari i ne smeju da nešto kažu ako neko hoće da... Svake godine imaš 20 do 25 hiljada ubijenih u ratu kartela u Meksiku. Da, oni su tamo brutalni. Da, i to je sada ogromna zemlja i teško. Ne znam kako se to može iskontrolisati. Naprimjer, ovaj u Nikaragvi, kako je to napravio njihov predsjednik, pohapsio sve kriminalce, znači i svakog za koga se sumnja da će da može da bude kriminalac. Napale su ga sve ove organizacije zaštitu ljudskih prava, Ujedinjene nacije, svi su ga, Amerika ga je napala, ali on je u Nikaragvi, koliko je on... Spustio je to stopu kriminala na 10% od prethodnog ono. Da, dakle, jednostavno, pardon, nije Nikaragva, El Salvador, jesam dobro. Svuda je, cijela Latinska Amerika ima. El Salvador, Nikaragva, također postoji sada sukob između Nikaragva i El Salvador. Nikaragva sada, pošto je Nikaragva na strani, da kažeš, Rusije, oni sad napadaju da ovo američki čovjek, Amerikanci napadaju ovoga što hapsi. Dakle, totalno ludilo, ali istina je, on je čovjek
uveo red u svoju zemlju, tamo više skoro i da nema ubistava. Da mislite, državu sa najviše, najvećom stopom ubistava u svetu, da skoro dođe na ništa, dakle, ne dešava se kriminal. Da. Ali mora se reći da je to mala zemlja u odnosu na Meksiku. U Meksiku bi to trebalo da budu strašne promjene i ako to nešto slično krene u Meksiku, može doći do građanskog rata. 8 godina vojska ratuje protiv kartela, narkokartela u Meksiku. Pa da, ali i onda najveći ovi ratnici kartela, ko su pa upravo iz vojske, dakle. Pa brzo menjaju stranu. Brzo menjaju stranu. A kaži nam samo još dve stvari, ove kratko interesantne su u našim novinama. Prva dama Ukrajine odbila je poziv američkog predsjednika da prisustvuje njegovom govoru o stanju nacije u Kongresu iz razloga što dolazi gospođa Navaljna, tako? A to je jedan onako... To je interesantno i Zelenski mi su taki sjede izvukli živu glavu na 150-200 metara od njih, tako bar piše, su pale ruske dronovi granate. Pa evo ovako, što se tiče Navaljne i Olene Zelenske u Ukrajini, oni baš ne vole Navaljnog, bar on je izjavio tamo negde, mislim, kada je Rusija zauzela Krim i nešto posle, da su ga pitali u Rusiji šta treba uraditi sa Krimom, evo ti si protivnik Putina, pa on je rekao, pa ne možemo mi to uzimati, vraćati, kao to je uzeto i kraj. I on je tada Ukrajince jako razbesnuo i očigledno da mu evo ni posle smrti nisu oprostili. Da, i ovdje... Sada ne bi ispao neki skandal, oni su, eto, rešili su da Olena Zelenska tu ne bude i jasno, to je jedan ovako politički potez. To je, da, skroz okej, s tim da je namer ovdje da budu kao žene, odnosno žene prvog čoveka i ovdje čoveka koji je protiv Rusije, pa kao žrtve Putinovog nasilja. To je poenta priča, u stvari, zato što su one žene, pa nekako to bude duplo teže. A kaže nam ovo Zelenski Mitsotaki, samo kratko, to je bilo, šta, ukrajinski predsjednik i grčki premijer. Tako je, da. Rusi nisu gađali Zelenskog, nisu gađali Mitsotakisa, dakle, to je teška glupost koju im sad pričaju. Rusi su gađali, možda je to bila neka poruka ruska, dakle, oni su baš u tom trenutku odlučili da gađaju hangar sa... Ali odličan naslov, da. Pa da, mislim, u odmasu iz Ukrajine, čak mislim su prvo Grci objavili da je gađana kolona Mitsotakisa, onda se Rusija oglasila, nismo, gađali smo hangar sa bespilotnim dronovima koji ovim pomorskim dronovima, dakle, onim koji Ukrajinci obaraju non-stop, pardon, šta mi ovo jutro, potapaju ruske brodove, dakle, i očigledno da su i Rusi rešili da taj problem otklone, međutim, kako će, da li Ukrajinci stvarno tu toliko toga proizvodili, dolazi sa zapada, ne znam, ali da je gađan Zelenski, da su Rusi hteli da gađu Zelenski, ne, definitivno on to je bio pogođen. Teško da mora da bude nama. Dobro, kolege, brzo smo... Samo još jedno pitanje. Julija Navaljni je pozvala na proteste na dan izbora protiv Putina. E, jeste. Da, to da. I da te pitam još, pošto je Putin u Sočiju, u Siriusu, izjavio da su Sjedinjene Američke Države pustila duha iz lampe. Šta to znači? Pa, Sjedinjene Američke Države... Uvek daje te interesantne izjave u metaforama. Pa, mislim, Sjedinjene Američke Države su pustile duha iz lampe još 99. kod nas na Kosovu. Dakle, tada je sve krenulo i tada je, baš s koincidencije, tada je došao i Putin na vlast, tada je sve krenulo, Rusija je krenula u drugom smeru. Dakle, Amerika je još tada rekla da pokazala da nije briga za međunarodno pravo i da će jedan dan možda tako krenuti na Rusiju. I oni su srušili sve ono što je do tada građeno, sve međunarodne odnose i od tada je sve krenulo nizbrdo. To je Putin potpuno u pravu. A šta si mi pitala za Navaljnu, izvini? Da će da pozove na proteste baš na dan izbora. Pa mislim da se ti neće lepo provesti koji budu pravili nerede na dan izbora u Rusiji ako ne prijavite protest u policiji, ako ne policija to ne odobri, dakle... Ne bi bio u koži i mislim da mnogi da neće to postati. Julija lako može da pozove nekoga na proteste dok je ona ovamo... I također Julija Navaljna nema zabranu u Rusiji, može da dođe u Rusiji da protestuje, lako njoj zvati sa zapada ljude da... Gde je ona sad trenutno? Ili dalje u Nemačkoj, Švajcarskoj? Tako je, da. Pa, sada šeta. A, ona fina mesta. Koriste kao propagandu, dakle, gde god treba, ona je tu. Sada je ona glavni opozicionar ruski. Pratit ćemo sve svakako, a vama hvala za ovu. Hvala mnogo. Hvala vam. Hvala i vama, prijatno.
brzu brzinu da prođemo servisne informacije. Rekla sam jutros da se vreme pogoršalo, da je oblačno, trenutno je 7 stepeni napolju, a u Srbiji će danas biti pretežno oblačno i hladnije vreme, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima. Pojava kiše biće učestalija u drugom delu dana, kada će lokalni pljuskovi biti praćeni i grmljavinom. Duvaće slab i umeren vetar, dok će se temperature kretati od 3 do 15 stepeni. Da vidimo sad kakva je situacija na beogradskim ulicama, s obzirom da nam je svima poznato da kada padne kiša da bude malih problema. Čini mi se da ovo jutro i nije tako, sem naravno mosta na Gazeli koji je uvijek problematičan, bilo kiša, bilo sunce, dok su ostale trase i oni putevi gde idete ka poslu prohodne potpuno. Branko most je potpuno prohodan, autokomanda je potpuno prohodna, Pančački most svakako da se spori i odvija saobraćaj sa strane ka centru grada. Što se tiče Plavog mosta, autoput, deluje mi da je prilaz, odnosno deo autoputa koji prilazi centru grada u malom problemu, da se spori odvija i sam Plavi most, na njemu je gužva i dosta se sporo taj saobraćaj tu odvija, dok je most na Adi potpuno prohodan za ovo jutro. A da li je kiša uticala na kvalitet vazduha? Mislim da nije. Kvalitet vazduha na teritoriji Beograda je dobar. Dakle, žuti čikica, dok su ostala mesta, na nekim mestima je odličan, na nekim dobar i na nekim prihvatljiv. Što su dobre informacije svakako za ovo jutro. E, sada šta je ostalo, Miloše? Ostalo je da vidimo da li se promenila situacija na putevima Srbije i da li ima gužvi i zadržavanje na graničnim prelazima. Da vidimo, pa se vraćamo u studiju. Dobro jutro iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Uslovi za vožnju su slični kao i prethodnog dana. Zbog kiše i povremenih pljuskova u zapadnim i centralnim predjelima vožnja će biti zahtevnija. Stigao je i hladan vazduh koji spušta temperaturu, pa se tako zbog moguće poledice preporučuje oprezna vožnja. Upravo poledica kao i sneg na planinama su razlog da podsetimo vozače na zimske gume i zimsku opremu, jer je opasnost od proklizavanja točkova veća. Saobraćaj je umerenog intenziteta, a povremeno usporen je zbog radova na pojedinim deonicama. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, do kraja juna planirani su radovi na zameni ležišta na uzvodnoj konstrukciji mosta na reci Savi. Zato vozite pažljivije između Surčina i Ostružnice na obilaznici oko Beograda, dok se zbog radova kod petlje Beograd vrši preusmeravanje saobraćaja sa jednog na drugi smer autoputa. Podsećamo i na izgradnju regionalnog vodovoda Makiš-Mladenovac, zbog koje je izmenjen saobraćaj na putevima Mali Požarevac-Umčari i Umčari-Brestovik. A putara ima i na regionalnom putu između Mislođine i Stepojevca, kao i na dve deonice od Sopota ka Vlaškoj. Zbog radova koji se vrše na regionalnom putu od izlaza iz mesta Kraljevci do ulaza u mesto Dobrinci na području Rume, saobraćaj je do 9. marta obustavljen, a obilazni put vodi preko Golubinaca i Putinaca. Na putu Drenovac-Šabac u mestu Mačvanski-Pričinović izmenjen je režim saobraćaja zbog pristupa gradilištu brze saobraćajnice Šabac-Loznica. Privremenom saobraćajnom signalizacijom se vozači obaveštavaju o smanjenju ograničenja brzine kretanja vozila i vozilima koja se uključuju i isključuju na državni put. U toku su pripremni radovi na mostu preko reke Kaldobre na magistralnom putu između Kosjerića i Požege, gde je privremenom saobraćajnom signalizacijom regulisano izmeštanje saobraćaja na regionalni, a potom i na uličnu putnu mrežu u Kosjeriću. Usporenu vožnju treba očekivati na delu magistralnog puta između Zlatibora i Borove glave, jer se vozila kreću neizmeničnim propuštanjem uz pomoć semafora.
a na graničnim prijelazima prema posljednjem izveštaju koji smo dobili ovog jutra na putničkim terminalima nema zadržavanja. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Hvala kolegama, a mi nastavljamo dalje. Procena je da ih u Srbiji ima 250.000. Često se čuje da nerviraju vozače automobila i ugrožavaju pešake, a za 3,5 meseca neće uopšte moći da se voze ako nisu registrovani. Reč je o električnim trotinetima za koje 5. aprila počinje izdavanje nalepnica koje praktično predstavljaju njihovu dozvolu za upravljanje, a koji ih ne nabavi do 15. juna, neće bez njih smeti da se nađe na ulici. Upravo o ovoj temi pričamo sa profesorom Milanom Vojnićem, predsjednikom Komiteta za bezbednost saobraćaja. Profesore, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Bolje vas našao. Profesore, ovo je samo jedna tema o kojoj ćemo svakako pričati ili je aktuelna. Imamo sve više trotinete i električni bicikli, ali imamo i nedavno oduzimanje vozila, odnosno menjao se zakon gde će biti oduzimanje dozvole. O čemu se radi? Sistem poboljšavamo svo vreme i idemo ka napred, ka boljem. O čemu se radi konkretno ovim trotinetima? Kako će izgledati te nalipnice? Kako će se registrovati to vozilo? Kaka je praksa uopšte? Kako je to zamišljeno? Propisani izgled nalipnica i one su takozvano samouništavajuće. Znači, kad se nalepi na trotinet, ne možete skinuti pa prilepiti na drugo vozilo. Jer bi razne mahinacije mogle da se izvode. To je jedna od osobina koju treba da znaju naši gledalci. Druga osobina nalepnica će da se izdaje, ali je interesantno, moći da je traži uz propisani zahtev i tako dalje, ličnu kartu, fotokopija lične karte. E sad, to vam odmah govori da nalepnicu neće moći da traži lice koje nema ličnu kartu. Ili firma će moći da registruje, kažem, registruje, neće imati nikakve tablice osim nalepnice. Gde će se ovdje lepiti? Gde će se staviti ta nalepnica? Verovatno na gde su... Pa to je kao ako ste videli na automobilima što se lepi ona. Da, da, da. Samo što je ova malo duža i lepi se na onaj vertikalni deo, da tako kažemo, upravljača. Tako da ona svo vreme bude uočljiva, vidi se da li je imate. Znate, onaj ko posmatra, vidjet će da li postoji nalepnica. A nalepnica je unikatna, vrlo specifično urađena. Nećete moći u privatnoj verziji da je imitirate i fotokopirate i tako dalje. Šta to u stvari znači? Da neće, da tako kažem, klinci moći sami da traže da im se registruje vozilo. Drugo, za vozilo morate imati dokumentaciju, recimo ovih 250.000 uvezenih. Pola od njih sigurno nema papire vezane za to vozilo, kupili ih na polju, nisu poneli ili izgubili ili prošlo vreme. A onda će to vozilo, trotinet, morati da ide u centar za kontrolu, da tako kažem. To su ovi centri gde mi inače kontrolišemo i polovna vozila kad uvozimo, da se pregleda njegova, da kažem, osobina. Jer ti trotineti prvo ne smeju da ostvaraju brzinu veću od propisane. Vi sad možete videti na putu i trotinete, ja sam lično video, koji se vozili ovim, da kažem, autoputem kroz Beograd. Ide brzinom automobila. Znači, vozi jedno 50, 60, 70 na sat. A ovi koji smo mi propisali, oni smeju da idu brzinama do 25. A razmišljate li možda da se uvede neka posebna obuka za vožnju trotineta? E sad, to je posebna priča koju sam ostavio, ajde da kažem, za kraj ovome da vam kažem. Zamislite sad 250.000 ljudi koji ne moraju da imaju nikakvo znanje iz saobraćaja, iz zakona, iz pravila igre. I vi ih pustite da se voze na ulicu sa vozačima koji ne mogu da... Niko im neće dati vozačku dozvolu ukoliko nisu dokazali da znaju propise i ukoliko nisu dokazali da znaju upravljanje. Tako je. Za trotinet vam to nije neophodno, a kreće se kolovozom 1 metar širine kolovoza od desne ivice. Znači, pustili smo one koji, ajde uslovno kažem, nemamo dokaz da znaju sa onima koji znaju. Biće problema. Ja sam insistirao posebno na tome da im se ne dozvoli da voze trotoarom.
Jer ako bi ih pomešali tek sa pešacima, onda bi to bio problem. Pritom su nečujni. Nezgodno je da... Ne, zamisli sad pešak koji ide i koji bi da se počeše ili popravi frizuru i digne ruku i udari trotinetistu koga ne čuje i nastaje sad veliki problem. Tako da, ili recimo vodite dete trotoarom, sad biste morali striktno da vodite računa, da gledate često unazad, unapred, gde je dete zbog mogućeg konflikta sa trotinetima. Znači, bit će problema, svakako. Ali jedna mala digresija, i dostavljači hrane prebrzo voze bicikle po trotoaru. Nema veze s temom, ali da konstatujemo i to. Pa znate kako, njima je zarada skopčana s time da više dostava naprave. Aha. Da bi se napravili više dostava u isto vreme. Gledaju da... Se to ne odnosi na njih, ova pravila sad koja su trotinete? Pazite, nije rečeno da on ne sme trotinetom da dostavlja hranu. Prema tome, zašto sumnjate da će neko dostavljati hranu trotinetom? Da. Ono što smo mi propisali, da on mora da ima opremu, jel, za upravljanje trotinetom. Mora imati štitnike, mora imati kacigu, mora imati svetloodbojni prst kako se kreće u određenim uslovima i tako dalje. Ali nismo rekli da oni to ne mogu da rade trotinetima. Pa bicikl električni, po meni, je opasniji od trotineta. To sam htio da vas pitam, da li će za bicikla da važi isto što je za trotineta? Da, ovo je za laka električna vozila. I sad, bicikl i trotinet su lako električno vozilo, ako su električni, ali, pazite, on ne sme da ima motor, ne znam nija koje snage, nego do 600 vati, pa onda ne sme da ostvaruje veliku brzinu i tako. To su neka ograničenja, jer bi, kao što imate među automobilima ogromne snage i brzine, tako biste imali i među ovim spravama. Bar neki red je uveden i ja očekujem da će to dati dobre efekte, jer ovako, ako može da vozi kogod, recimo, gde sam bio šokiran u saobraćaju, video sam jednu damu sa onim ruksakom, znate, ono moderno što nose, ne nose torbicu više, na trotinetu i devojčica ispred nje koja se ovako drži za onaj gornji. To je česta pojava. Ja sam, Boga mi, video više puta, da. Ali sam je video na bulevaru Oslobođenja, to je pored Zvezdinog stadiona. Znate kako se tamo vozi prilično brzo. Jeste. Dobro, to nam je onda sad potpuno jasno. Kažete nam što se tiče ovog izmena ili novog zakona o oduzimanju vozila? Pa, mislim da je, kako bih rekao, data prevelika pompa jednom normalnom postupku proceduri. Bilo šta da radite, ako to radite na nedozvoljen način ili nedozvoljenim sredstvima, to sredstvo se oduzima i drži se kao dokaz dok traje postupak. Ovde će to biti primenjeno na auto. Znači, ovo je privremeno oduzimanje vozila do okončanja postupka. Ali ono što nije jasno građanima, dve, da tako kažem, neželjene posljedice po građane u ovom slučaju, koje obično se ne ističu, a po meni su važnije od samog tog naslova, jeste da prvo, vozilo ostaje do okončanja postupka koji može trajati 2 godine. Gde ostaje? Pa u policiji. Na čuvanom parkingu. Aha, na parkingu. A druga, važnija stvar je da onaj ko je činio prekršaj zbog koga je vozilo stavljeno na čuvanje, plaća ležarinu. Koliko po danu? Ne znam tačno, pitaćete, ali za jednog prijatelja kome je auto ležao 2-3 mjeseca, 40.000 dinara znam da je platio. Što znači da taj iznos može biti mnogo, mnogo veliki, ali to se ne spominje. Praktično će platiti materijalnu kaznu visoku, plus će biti kažnjen za prekršaj i vozilo će biti... Ono što nije, da tako kažem, narodu baš jasno, ne mora to biti vaše vozilo. Aha, znači... Ono vozilo u kome ste... Se nalazili, napravili prekršaj praktično. Tako je. Ja sam... A čekajte, taj neko ko je vozio, on... To vozilo stoji na ležarini, ali može da vozi drugo vozilo. Može. Može. E sad vidite, recimo,
u vreme kad smo predlagali... To je materijalna kazna. Da. Kad smo predlagali tu vrstu kazni, ono što postoji u svetu da biste mogli da poredite i trajno oduzimanje vozila, ja sam se zalagao za tu kaznu, da osim privremenog bude i trajno oduzimanje, to je još od 2001. Nije prošlo, kažu da je to suprotno našem zakonu, a ja sam predlagao, recimo u Americi, kad vas nađu za određenu vrstu prekršaja, reći vam i koji primjer radi, zabranjeno vam je upravljanje iz nekog razloga na određeni period i nađu vas da upravljate pod dejstvom alkohola. Samo kažu, napustite vozilo, uzmu to vozilo i prodaju ga na licitaciji, a pare stave u fond za bezbednost. I ja sam predlagao da se to kod nas uvede, jer vi u Srbiji imate dve vrste kazne u saobraćaju koje narod ne može nikako da prihvati. Da mu zabranite da upravlja i da mu oduzmete vozilo. Znači, to je tipično za naš srpski narod. I pretpostavljam da bi takva kazna vrlo retko se sprovodila, ali bi imala veliki efekat. Znači, u našem slučaju za određene vrste prekršaja, koji su to prekršaji? To su oni prekršaji za koji nije moguće dati onu uplatnicu da plati. Da, u roku. Znači, da ne bi narod mislio da može za bilo koji niste uključili migavac, pa ne. Samo za one prekršaje koji spadaju u gornju klasu, teške prekršaje, za njih će biti predviđeno privremeno, dok se ne okonča postupak koji se vodi povodom tog prekršaja. Znači, to bi moglo da se odnosi na vožnju u alkoholisanom stanju, preticanje preko pune linije. Ne bilo kakvo alkoholisano, nego kad ste preko 1,2%, pa onda ako vozite drastičnom brzinom, prolazite kroz crveno svetlo dva puta u roku od 10 minuta. Znate, ni prolazak kroz crveno svetlo ne zahteva takvo reagovanje. Bićete kažnjeni. Ali ako dva puta u roku od 10 minuta prođete kroz crveno... To znači da se pretpostavlja da se jurili i samo prošli kroz jedno crveno, drugo crveno, treće crveno. To je već, nije slučajno. Znači, vrlo su, da kažem, odmereno zakonopisci to predvideli i lepo ročili. Još samo jedno pitanje, profesore, da li se to odnosi na brzinu? Naprimjer, imamo presretače koji nas uoče, snime da smo prekoračili brzinu. Zavisi koliko ste prekoračili. Aha, i od toga zavisi. Jer vidite, imate bezobzirnu vožnju. To je kad vozite brže od dozvoljene brzine 90 na sat. Sad recimo, dozvoljeno je na autoputu 130 i vi vozite 250. E, to je nešto drugo. A vozite 200, to je kazna. Znači, imate ovu bezobzirnu vožnju, to su te drastične prikazivanja vožnje na način koji je neprihvatljiv za druge. Dovodite druge u opasnost njihove živote. E sad, profesore, za kraj znam da vi imate posebnu teoriju, pa da nam kažete zašto u Beogradu nastane kolaps kada padne i mala kišica kao jutros? Nisam... Kada u Beogradu padne i mala kišica, kada su mokri kolovozi, zašto nastaje kolaps u gradu uvek? Pa, vidite, to je interesantno. Kad je malo lošije vreme, onda svi uđu u auto. Znači, dok kad je bolje vreme, onda nije problem ni da ide peške, ni da ide autobus. Ali kad je loše vreme, svi ulaze i onda imate povećan broj vozila, a lošije uslove za vožnju. I onda ljudi malo, da kažem, smanje brzinu i odmah smo dobili velike gužve. Što bi rekli, kolaps. Mislim da je, profesore, vreme da Jovana završi taj vozački ispit. Da, ja sam vam rekla da još uvek nije dozvolu, ali dobro, nikad se ne zna. Uzmite bar dozvolu za biciklo, majka. To što kažete, sada krene obuka za trotinete. Zato sam vas i pitala. To je bilo prvo moje pitanje. Profesore, hvala vam što na gostovanju. Hvala i vama. Poštovani gledalci, vreme je za najnovije vesti koje nam donosi naša koleginica Lidija Makragić koja se nalazi na galeriji. Dobro jutro, Lidija. Dobro jutro, Jovana, dobro jutro, Miloše. Mislim da je i za mene vreme da krenem da vozim po Beogradu, jer kad krene ovako malo kišica, mislim da je kolaps i u saobraćaju kada je reč o prevozu javnom, a kamoli ovako o saobraćaju kada je reč o automobilima. Tako da, eto, držite mi palčeve, možda i uspem do kraja ove godine. Vreme je za tebe i ti da položiš za trotinet. Ne. Dovoljan mi auto. Prvo sa autom da završimo, pa ćemo se onda ćemo vidjeti koja će dalje biti električna vozila. Ali vreme je sada i da saznamo koje su to najvažnije vesti.
predsjednik Republike Srbije i član predsjedništva Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić izjavio je danas da je ta stranka predložila da kandidat za predsjednika Narodne skupštine Republike Srbije bude Ana Brnabić, a da kandidat za gradonačelnika Beograda bude Aleksandar Šapić. Od kada sam ja predsjednik i Ana Brnabić je predsjednik vlade, ali će sada biti na drugoj najvažnijoj funkciji u Srbiji. Ona je najpozitivnije iznenađenje u politici, ona je osoba koja je najviše i najbrže napredovala, rekao je Vučić. Predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević izjavio je da će lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane za desetak dana obavestiti predsjednika javnost o predlogu za mandatara. Prema njegovim rečima, grad Beograd ne može da se posmatra samo kao neka jedinica lokalne samouprave. Dodao je i da okosnica nove vlade, prema njegovim rečima, treba da bude program Skok u budućnost Srbija 2027, dodajući da su i personalna rešenja uslovljena tim programom. Prelazimo na najvažnije vesti iz sveta. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je da su odnosi Ruske federacije i Srbije posebne prirode i da su Srbi vekovima najpouzdaniji saveznici Rusije. Odnosi Rusije i Srbije su posebne prirode. Istorijski duboki, o tome uvek govorim sa posebnom toplinom jer vekovima želim da istaknem. Srbi su najpouzdaniji saveznici Rusije, znamo, pamtimo i cenimo to. Rekao je Putin na sastanku sa učesnicima Svetskog festivala mladih, prenose RIA Novosti. Najvažnije sportske vesti za ovo jutro. Košarkaši Crvene zvezde večeras igraju meč 28. kola Evrolige u gostima protiv Monaka. Crveno-beli nakon poraza od Bajerena u prošlom kolu imaju samo teoretsku šansu da izbore plasman u play-inu, pošto se sa učinkom od 10 pobjeda i 17 poraza nalaze tek na 16. mestu tabele elitnog takmičenja. Sa druge strane, sastav iz Kneževine je četvrti sa skorom 17-10. Utakmica Monako-Crvena zvezda igra se sa početkom od 19 časova. I za kraj da saznamo kakvo nas vreme očekuje do kraja dana u Vojvodini, Zapadnoj Srbiji, Šumadi, Velikom Pomoravlju, kao i u Timočkoj krajini. Danas će biti pretežno oblačno i hladnije vreme. Mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, dok će se u ostalim krajevima južnije od ovih oblasti smenjivati sunčani i oblačni intervali. Pojava kiše biće učestalija u drugom delu dana, kada će lokalni pljuskovi biti praćeni i grmljavinom, a na planinama se očekuje sneg. Duvaće slab i umeren vetar iz različitih smerova, dok će se temperatura kretati od 3 do 15 stepeni. Moje ime je Lidija Makregić. Ovo su bile najvažnije vesti za 8 časova. Vidimo se opet za sat vremena. Jovana, Miloše, čuli ste. Hvala, hvala Lidija. Da, očekujemo te. Dana. Očekujemo te u 9, a dotle će možda i stati kiš. Hvala ti. Tako je. Hvala te, Lidija, svakako. Jeste, mi smo ponovo u studiju. Sa nama gošća Vesna Vidović, kandidat na listi Beograd ne sme da stane, a do skoro i zamenik gradonačelnika Beograda. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro i vama i vašim gledaocima i hvala vam na pozivu. Da, evo, do skoro ste bili kandidat za gradonačelnika, ne kandidat, nego bili ste zamenik gradonačelnika Beograda. Hoćemo da vidimo, da se osvrnemo retrospektivno šta je to Beograd uradio u poslednjih nekoliko godina. Tako je. Od kapitalni projekat. Kao što ste rekli, bila sam na funkciji zamenika gradonačelnika Beograda. Naš mandat bio je kratak. Znate i sami da smo raspisali vanredne gradske izbore, zato što je to tražila opozicija u septembru mesecu. Što se tiče tog našeg mandata, mislim da su urađene, mi smo se bez svega bazirali na socijalnoj politici i mislim da to građani Beograda vrlo dobro znaju. Urađene su neke krupne stvari po tom pitanju. Krenuli smo naravno od sitnih stvari, kao što je bilo, ako se sećate, oni vaučeri za svu decu u Beogradu, ali su oni takođe bili za sve zaposlene u obrazovanju, odnosno u prosveti, u školama i u vrtićima. I s tim trendom smo nastavili i naredne godine. Odnosno, da, već dve godine za redom godine dobijemo za te benefite. Svi mališani, odnosno deca od 0 do 19 godina, dobijaju taj voucher u iznosu od 6.000 dinara, kao i, kao što sam rekla, zaposleni koji rade sa... Ja moram da vas pitam, hoće li se to u perspektivi nastaviti? Jel bi mnogo srećni? Što se tiče nas kao... Ako ostanemo nakon ovih izbora u gradskoj vlasti, ja verujem da će to biti trend, to jest sigurna sam da će to biti trend, ali naravno vidit ćemo nakon ovih izbora kakva će biti situacija i u Beogradu i u zemlji, ali kao što rekao, mi smo se bazirali na toj socijalnoj politici i u budućnosti ćemo sa tom politikom, ukoliko budemo imali prilike, i nastaviti. Nakon toga, naravno, gradonačelnik je izašao sa vešću da će svi vrtići u Beogradu biti besplatni, to smo i realizovali. Od septembra meseca 2023. godine roditelji više nemaju obavezu da plaćaju boravak dece u vrtićima. Znači,
Boravak je potpuno besplatan za beogradske mališane. Takođe, usledila je još jedna mera, to je da su svi đaci dobili besplatne udžbenike, kako oni u osnovnim školama, tako i u srednjim školama, što smatramo da je od velike pomoći svim roditeljima, znate i sami kako je to. Od ogromne za budžet, pogotovo kada krenemo 1. septembra da se spremamo za taj dan, verujte, dobro doći. Upravo to sam htela i da kažem, to je ono što mi kada razgovaramo sa građanima, što su nam i oni potvrdili da taj stvarno septembar jeste veliki trošak za sve porodice i za sve roditelje, jer nije to samo nabavka udžbenika. Tu trebate da nabavite i školski pribor, i ranac, i naravno deca, hvala Bogu, brzo rastu, to sam htela da kažem, i garderobu, i patike, i novu jaknu, sve to čeka roditelje tokom jeseni, tokom septembra meseca, i to je ono što je nas vodilo da roditeljima što više olakšamo tu drugu polovinu godine kada oni stvarno imaju izdatke i verujem da... U stvari, građani su i na izborima u decembru rekli svoje mišljenje o tome, s obzirom da je lista Beograd ne sme da stane dobila 20.000 glasova više nego na izborima 2022. godine. Da. Kako se vama sad čini ova situacija da će biti ponovljeni izbori, sam proces? I evo, sinoć smo imali predsjedništvo Srpske napredne stranke, da ono je ključna odluka. Sama ta odluka da će gospođa Ana Brnabić biti možda novi predsednik Skupštine, a gospodin Aleksandar Šapić biti opet gradonačelnik. Kako vam se čini celokupan proces i eto, vaše mišljenje o opoziciji u smislu tom gde se ponavljaju izbori, duži se proces, sve nekako, a vreme nam je ključno i bitno jako? Upravo to, mi gubimo vreme u Beogradu, ali ovi novi izbori bili su neizbežni s obzirom da smo mi hteli da budemo korektni prema građanima Beograda i da stvarno utvrdimo taj legitimitet gradske vlasti kako bi mogli u budućnosti da radimo na svim projektima i stvarima koje nas čekaju. Ono što i sami znate i dosta puta rečeno i kod vas na televiziji, izbori u decembru su bili zbog toga što je opozicija tražila te izbore. Da, to ste rekli na samom početku izlaganja. Oni su ti koji su... slobodno mogu da kažem, pretili da ukoliko ne budu održani izbori do kraja godine, da će blokirati rad institucija, da neće dozvoliti da grad funkcioniše i na njihov zahtev u decembru su raspisani i parlamentarni i beogradski izbori. Sami smo svedoci, građani su svedoci šta se sve dešavalo nakon tih izbora, kako je to sve išlo, kako nisu mogli da prihvate, kako opozicija nije mogla da prihvati izborni poraz. Imali smo demonstracije, imali smo rušenje gradskih institucija, rušenje starog dvora, stari dvor koji niko nikada nije rušio, koje je zaštićeno kulturno dobro, koje je velelepna zgrada, predivna, nasilan pokušaj upadanja u institucije. I ono što je važno tu ponoviti je da su predvodnici tog rušenja na samim tim vratima stajali su lideri opozicije. Posle toga, kada ni na taj način nisu uspeli da silom dođu na vlast u Beogradu, imali smo žalbe evroparlamentarcima, pokušali su sve da dođu na vlast suprotno volji građana Beograda. Naravno. I nedugo posle toga sledeća nemila scena bio je saziv prve konstitutivne sednice. Gradonačelnik Šapić je pre sednice održao konferenciju za novinare. Nakon toga opozicija ušla u salu i podigla transparente. Kako ste se vi osjećali? Bili ste tamo u tom momentu? To je njihov manir. Uvek i svuda. Setite se da smo to imali u Republičkoj skupštini, da su oni, kada se konstituisala Republička skupština, parlament, da su oni isti scenariju imali, čak i gori, da nisu dozvolili da predsedavajući govori, da su vikali. Po meni je to jedno nepoštovanje institucija, nepoštovanje parlamenta, nepoštovanje gradskog parlamenta. Ali dobro, to je, nažalost, navikli smo, to je njihov manir, zaista. I građani imaju prilike da vide šta da očekujete od nekoga koji je u stanju da polupa prozore, vrata i da ošteti zgradu starog dvora. Tako da... nažalost, to je slika opozicije u Srbiji danas. Da, ali eto, upravo lepo ste rekli, dobili su tad šansu za izbore, izgubili su, imali ste politički poraz. Opet su traženi izbori i sada im ne odgovara ni datum, kada će biti? Nažalost, ne znam, evo, ne znam da li je smiješno ili je žalostno. Znači, oni sada ne odgovara im datum, kako je rečeno na vašoj televiziji, idu na holiday. Ne odgovara im, pa da pročitam juče, mislim da je bilo maraton
Problem je maraton. 1. maj. 1. maj, spajaju, putuju. Znači, njima je sve, ja verujem, oni već unapred traže razlog da opravdaju izborni poraz. To je ono što je ključ u svemu. Jednostavno, građani Beograda znaju da ocene, možda se nekada i bune za neke stvari, ali to je normalno i treba da nam ukažu šta je ono što treba da radimo bolje, jer mi jesmo i tu da čujemo građane i da ih saslušamo i da vidimo šta je ono što je u interesu građana da uradimo bolje. Ali kada građani izađu na birališta, oni ipak biraju nekoga ko će odgovorno da vodi ovaj grad, a i kada pogledamo unazad, Srpska napredna stranka i predsednik Aleksandar Vučić su ti koji iza sebe imaju konkretne rezultate. Opozicija nije izašla sa planom, programom, bilo čim šta će oni uraditi nakon dolaska na vlast. Njihova cela kampanja je mržnja prema konkretno Aleksandru Vučiću, ali mržnja prema Aleksandru Vučiću neće obezbediti građanima Srbije bolju budućnost. Vi morate da ponudite nešto šta ćete uraditi, kako ćete uraditi, koji su to projekti. Odnosno, ponudili su oni da sruše Beograd na vodi, da vrate i Srbiju i Beogradu neko vreme kada su oni već bili na vlasti, jer smo ih već videli na vlasti i nisu imali za sobom rezultate. Zbog toga su i građani Beograda odlučili da prepuste vlast 2012. godine Srpskoj naprednoj stranci. Da. Da li bi bilo previše, možda ili neskromno, ako bih vas pitao, koji vam je onako rezultat i ono čemu ste dobrovoljno onako omiljeno? Da li postoje nešto vi ste izdvojili za ovaj period? Na šta ste preponosni? Šta je urađeno? Mislite samo na ovaj period koliko smo u mandatu za ovih godinu dana? Pa izdvojila bi to upravo taj socijalni program, koliko smo pažnje posvetili i našim najmlađima, a ja bih kao neko ko dolazi iz prosvete posebno izdvojila to koliko smo pažnje posvetili ljudima koji rade sa našom decom. Zato sam vas negdje i pitao. Informisali smo se i interesantno je da ste prosvetni radnik po struci, pa čujete i mišljenja drugih i kolega i eto, to je zbog toga... Upravo to. To su ljudi koji rade sa naraštajima. Meni lično, kao nekom ko dolazi iz prosvete, kao neko ko je 10 godina u obrazovanju, je izuzetno drago da i stvarno se uvek trudim gde god ja sam da mi smo i finansijski, odnosno povećali smo plate zaposlenima u predškolskim ustanovama, s obzirom da se predškolske ustanove finansiraju iz budžeta grada Beograda, to je u našem domenu. Tako da sada mi smo njima povećali preko 16% platu. Tako da sada jedan vaspitač koji radi u predškolskoj ustanovi, koji je početnik, koji, na primjer, danas prvi put počinje da radi, njegova početna plata je preko 100.000 dinara. I to je jedna bitna stavka, ali meni kao prosvetnom radniku, pored tog finansijskog momenta, izuzetno je bitno što se mi svim silama trudimo da prosvetnim radnicima vratimo ugled koji su nekada imali. Što je od suštinskog značaja. Što je suštinskog značaja, što se upokazalo u prethodnom periodu, da je to nešto na čemu trebamo da radimo, da stvarno oni kada... To su ljudi koji provode najviše vremena sa našom decom i zaista ih poznaju. I kada se obrate roditelju i kada traže saradnju, da oni budu ti koji ipak je to njihova profesija i znaju najviše i znaju kako sa decom treba i šta treba da izmenimo i šta treba da uradimo, a da roditelji negde malo više poslušaju te savete. Da veruju više. Da veruju, da poslušaju i da ih shvate kao da su oni njihovi prijatelji. Jer negde se stvorila atmosfera da je škola ili vrtić neprijatelj porodici, a to nikako ne sme da bude. Znači, oni svi zajedno rade u interesu tog deteta i to je ono što verujem i dobijam informacije sa terena. Vrlo često sam u vrtićima i u školama i zaista mi ljudi kažu da negde polako imaju osjećaj da se nešto po tom pitanju menja i to je ono što je meni... Znate što je još bitno pomenuti? Onako žargonski rečeno, niklo je mnogo novih objekata kada su vrtići u pitanju koji su građeni i rađeni po svetskim standardima. Tako je. Mi imamo sada trenutno izgradnju 5 novih vrtića. Naravno, imamo u planu izgradnju još. Beograd se širi, Beograd nam ima sve više dece, što naravno smo svi ponosni na to. Da, tu sve te podsticajne mere za rađanje, za natalitet. Tako je. Znači, mi ćemo imati po novim merama, kad smo gledali na Skoku budućnost za prvo dete, 500.000 dinara pomoć. Da, što zaista lepo. Za svako sledeće je, naravno, mnogo više. To je zaista dobra mera i velika pomoć roditeljima u tom trenutku. A što se tiče izgradnje novih vrtića, svakako mi imamo protokol po kome se vrtići grade, koji pravilnik je,
koji moramo da ispoštujemo. Oni naravno prate sve evropske standarde, tako da će naša deca svaki put dobiti adekvatna mesta za boravak. Jer znate i sami kako to, mi imamo neke stare zgrade, naravno mi njih nećemo zatvarati, dalje ćemo ih koristiti, ali to su neke stare vile, prostori koji nisu građeni za vrtić. Hoće li se i oni modernizovati? Koliko god je to u mogućnosti. Mi ne možemo menjati strukturu, znate, negde nemamo dvorište, negde imaju stepenice. Ne možemo baš to sve apsolutno prilagoditi, ali gledamo da oni svakako budu pre svega bezbedni za naše mališane, a samim tim da najbolje iskoristimo sav prostor koji imamo. Naravno, svaki, kao što rekao, svaki novi vrtić koji se gradi, radi se po najvećim evropskim standardima i naravno, čak kada pogledate, kada odete negde u zemljama regiona ili čak u zemljama Evropske unije, naši vrtići i te kako prate te standarde i veoma su uređeni, bezbedni, negde čak i mnogo više se vodi računa kod nas o tome nego u nekim zemljama u Evropi. To sam ja negde tebi da vas pitam, da li idemo u korak, da li pratimo celokupan taj deo vrtića, ne znam, zakona, bezbednosti, svega, ali upravo smo govorili da smo negde čak i bolji. Apsolutno, čak mi mnogo više pažnje polažemo na to nego što je, negde imamo tu situaciju da kada odete u neki vrtić, sve to da su roditelji tamo mnogo opušteniji kada je pitanje, čak i što se tiče kadra zaposlenog u vrtićima kod nas, neko ko radi sa našom decom u vrtiću ima čak zvanje master vaspitača, znači ima završeni master studije, to su visoko obrazovani ljudi, dok negde u svetu imate da sa decom rade studenti. Sve zavisi kakav je prosvetni sistem. Kod nas je to na najvišem mogućem nivou. Vi ako niste završili fakultet za vaspitača, vi ne možete raditi u našem vrtiću. Tako da su ti ljudi, zbog toga i kažem, izuzetno školovani i tekako znaju šta je najbolje za to dete. Zbog toga i radimo na tome da roditelji imaju mnogo više poverenja u naš prosvetni sistem i u naše vrtiće i obrazovne ustanove, jer one zaista jesu vaspitno-obrazovne ustanove. Tako je. Ono što želimo da vas pitamo, ne dolazite nam često, interesuje me vaše mišljenje povodom EXPO-a i u kojoj meri će to uticati na Beogradca? Što se tiče EXPO je stvarno, zaista, izuzetno važna stvar za Beograd i za cijelu Srbiju. Moram da pomenem da ja, kada smo formirali prošlu gradsku vlast, ja sam bila deo radne grupe ispred grada Beograda zajedno sa gradskim urbanistom Markom Stojičićem. Kada smo se borili da Beograd dobije uopšte EXPO i iskreno kada pročitam tekstove gde se navodi da smo EXPO dobili zato što bi se, ne znam, rušio sajam, da je to bez veze, da je to nepotrebno Beogradu i Srbiji, verujte da kao neko ko učestvovao u tome da dovede EXPO u Beograd, zaista mi je taj tekst negde mi pogodi i sumanut mi je skroz, jer smo se mi tu borili sa velikim zemljama, sa Sjedinjenim Američkim Državama, sa Španijom, sa Argentinom. I ozbiljnim metropolama. I sa ozbiljnim metropolama. I zaista smo pobedili u toj borbi i da je Beograd... U kojoj meri će Beograd oživeti? To se očekuje ne znam koliko miliona turista za samo taj kratki period. Oko 3 miliona turista. Znači on traje od maja do avgusta. Da. I prvo što ćemo graditi potpuno novi deo Beograda u Surčinu gde će se nalaziti. Novi grad, kažu se. Novi grad, da. Gde ćemo infrastrukturno povezati. Što se tiče EXPO, znači vi kada se kandidujete za EXPO, vi već imate, odnosno, morate da ih ubedite da vi imate mogućnost da to izgradite i da je vaša zemlja sposobna da organizuje tako nešto. Znači, ako su sve zemlje sveta imale poverenja... A mi zadovoljili sve kriterijume i rekli da ćemo to da ispunimo, znači naš je zadatak i imamo posla oko toga. Što se tiče same promocije Beograda, Srbije, dovođenja novih investicija, turizma, 3 miliona turista, posetioca Beograda, ljudi koji će učestvovati, koji će svoje zemlje predstavljati na tom EXPO-u za samo 3 meseca. Da, zaista nevjerovatno da zvuči potpuno. Benefiti su ogromni, a samim tim, nakon toga, nama ostaje taj prostor da ga koristimo, da ga koriste građani Beograda. Tu će biti i novi sajam, naš sajam za potrebe koje mi danas imamo kao država Srbija je mali. Znači imat ćemo veliki izložbeni prostor, a samim tim moram i da napomenem da hala 1 Beogradskog sajma trenutno ostaje, da je nju vlada
Republike Srbije zaštitila kao kulturno dobro i da će u njoj biti iskorišćena za kulturu, odnosno u njoj će se nalaziti opera i koncertna dvorana, balet, znači nešto što Beograd nema i što mu nedostaje. Naravno, taj prostor oko sajma će biti uređen, kao što je uređen i Beograd na vodi i bit će na ponos svih Beograđana. Milenijumski projekat, to je metro. To je, da kažem, sinergija i republičkog projekta, ali i gradskog. Tako je. Metro, nešto što Beograđani čekaju 50-70 godina. Jedan od projekata koji je Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka koji su rekli da će realizovati i koji je krenuo realizaciju. Naravno, ne možemo izgraditi metro preko noći. Niko neće pucnuti prstima i stvoriti metro u Beogradu. Metro se gradi. To je dug proces. Znači, ali ono što mi smo započeli izgradnju metroa i definitivno Beograd će imati metro, ono što mu je neophodno i što bi trebao svaki građanin koji živi u ovom gradu da podrži, jer će svakako imati koristi od njega. Mi ovde, rekao bih, samo imamo problem sa delom opozicije koje, evo, upravo smo ispričali toliko lepih stvari, toliko nekih lepih stvari za prosperitet, budućnost, da mi više nismo Beograd, kao nikad nije Beograd ni bio običan grad, ali više možemo da se merimo apsolutno sa svim svetskim gradovima u toj varijanti Expo. Ali imamo deo opozicije koji sve to osporavaju i gde ne valja ni Expo, ni metro, ni apsolutno ništa. Baš tako kao što ste rekli. Šta god imamo, deo opozicije kome šta god da uradite, koliko god bilo dobro za Beograd, za Srbiju, njima ne valja, ne odgovara, imaju primedbu, oni ne bi to tako. I posle, evo, toliko godina, jedino što možemo da zaključimo da je njihov jedini interes da ne žele da Beograd napreduje. Da ne žele da Beograd ide napred, da Srbija napreduje, da im to smeta, da jednostavno... Ja bih to slobodno rekla i moje mišljenje je da ne vole dovoljno ni Beograd ni Srbiju. Da im je bitniji neki lični interes da rade za nekoga koji je van granica naše zemlje i zato su nam i ovi izbori važni. Već smo imali više puta priliku da čujemo da su... Izbori još nisu raspisani, ali šta vi mislite, ko bi mogao da podrži listu Beograd ne sme da stane? Ko bi mogao da podrži... Da stane uz vas, zajedno. Stane uz nas. Pa, mi sad kao stranka imamo pregovore, SPS je već rekao da će biti uz Srpsku naprednu stranku, tako da u narednom periodu će se razgovarati i sa drugim strankama, ali i sa uglednim ljudima koji žele, kao što rekao, razvoj Beograda, razvoj Srbije, koji će da brinu o interesima Srbije, a ne koji žele da u svakom slučaju Srbija bude slobodna, nezavisna i samostalna zemlja, a ne da i u Srbiji i u Beogradu, o Beogradu odlučuje strani faktor. A da li ćete nastaviti pregovore sa pokretom Mi glas iz naroda? Svako ko želi da ide u ovom pravcu razvoja slobodne, nezavisne i samostalne Srbije je dobrodošao. Ali moramo nekako imati iste stavove i isti pogled, odnosno istu viziju gde vidimo Srbiju i Beograd u budućnosti. Da, apsolutno je tako. Sad, da li će to tako biti ili neće, s obzirom da je malo iznevereno poverenje građana, pričamo o koaliciji Mi glas iz naroda, ispratit ćemo, ali svakako nam je drago što ste došli kod nas. Po prvi put je ono, tako? Ja mislim da da. Jeste veliko nam je zadovoljstvo i doći ćete nam opet. Tako je, čast nam je zadovoljstvo. Nadamo se da će tih susreta biti što više i da pričamo upravo o ovim lepim stvarima o zemlji, o tome kako napreduje, o apsolutno svim lepim stvarima koje se konstantno trebaju spominjati da to niko od nas ne bi zaboravio. Hvala vam još jednom. Hvala vam najlepše. Poštovani gledalci, vreme je za našu koleginicu Valentinu Pašić koja se nalazi u Muzeju iluzija kako bi najavila sa njenim današnjim sagovornikom povodom 8. marta jednu posebnu izložbu. Izložba puteva žena u nauci, a o čemu se zapravo radi, šta ćemo sve moći od posetioci da očekuju, te informacije nam donosi naša koleginica Valentina Pašić. Dobro jutro još jedno. Dragi kolegi, vama ponovo u studiju. Dobro jutro, poštovani gledalci. Upravo tako, Miloše, apsolutno danas se održava, tačnije 8. marta se održava jedna posebna izložba, a to je Putevima žena u nauci. Nešto više svakako o tome će nam reći moj današnji sagovornik, PR Vladan Radovanović. Dobro jutro, dragi Vladane. I zapravo kada mogu naši gledalci da dođu na izložbu? Ukoliko sati počinje?
Dobro jutro, Valentina, i tebi i gledalcima Informea. Izložba će se održati sutra u 17, 19 i 20 časova. To je informacija o kartama i ostalim. Gledalci mogu pročitati na našem Instagram profilu i na sajtu muzeiluzija.rs. Ono što smo spremili jeste tura putevima žena u nauci. I kako se sam muzej i eksponati u njemu baziraju na naukama, iza svakog eksponata krije se određena nauka, pa smo našu ženu iz tog polja i povezali konkretno sa tim eksponatom. Ono što je interesantno jeste ovaj hologram koji možete videti u Muzeju iluzija, koji smo spojili sa čuvenom naučnicom Margaret Benyon. Ona je bila popularna jer se poigravala svetlošću i bila je prva žena koja imala samostalnu izložbu holograma nekad davno. Hvala ti na ovoj edukaciji, zaista. Šta je to što možemo sledeći da vidimo? Sada ćemo te poslati da uđeš kroz ovaj mali prolaz. I sada ćemo videti gde će to Valentina izaći. Kako ovo izgleda, ja ne znam. Ovo izgleda super. Sad konkretno ovo vama možda liči na trapezarijski sto, što zapravo i jeste. Šta se vezuje za ovaj eksponat? Tako je, da žene nisu bile predodređene samo za kuhinju i trapezarijski sto, to je rekla i Savka Subotić. Ona je bila popularna žena iz Novog Sada, koja je radila na unapređivanju obrazovanja devojaka u Pančevu i Novom Sadu i bila poznata po tome što je otvorila prve više devojačke škole i zadruge, kako bi devojke mogle da nastave obrazovanje, da se školuju nakon osnove. Možemo da vidimo nju? Da pokažemo gledalcima. Sada ćemo videti kako ona izgleda. To je bila ta Savka Subotić. I ono što je interesantno, da imamo još oko desetak žena koje ćemo pokazati u muzeju na ovim turama. A samo nedelju dana posle 8. marta moćete da vidite turu putevima nauke Tesla i Einsteina. I tako da to je to. Pričat ćemo sutra o Mileviji, a 14. februara pričamo i o Einsteinu. Hvala ti, Vladane, puno. Rekla bih za kraj našim gledalcima, ako žele da se zabave, da dođu 8. marta ovde na izložbu i da se edukuju, naravno. Jer ovo je muzej koji vrši zabavu i edukaciju. Studio, to bi bilo sve od nas. Super, Valentina, interesantna odjava. Hvala ti puno. Hvala ti, Valentina, puno. Da, Valentina ima postala je pravi reporter, čovječe, specifično uključenja, uključuje se apsolutno. Tako je, koliko se potrudi, koliko je tu kreacija uključena. Bravo. Svaka čast. Poštovani gledalci, mi smo stigli do kraja naših prvih info. Vreme je za info jutro. Jeste, brzo, kao dlanom od lam, proće naša emisija. Meni je ovo jutro baš brzo prošlo. Ali vi ostanite uz Informera. Prve info opet sutra, isto vreme, isto mesto. Prijatno. Hvala, prijatno, doviđenje.